Ako vam se sviđaju naše priče, molimo vas lajkujte i zapratite naš kanal. Hvala! Svi spavaju. Prinče, Slađana ga ugleda. Ti je možeš probuditi. Princeza je zaspala. Svi spavaju. Ali ti je možeš probuditi. Ja je nikada nisam sreo, reče on. Želim da je spasem, ali ona mene ne može da voli, ako me nikada nije ni upoznala. Nisam njen, reče princ. Moje srce pripada drugoj. Danas sam je upoznao. Čekam je da dođe. Neće doći, odgovori mu vila. Unutar zidina zamka svi spavaju. A možda si ti princezin suđenik. Možda je samo ti možeš probuditi. Ne, Slađana, reče Nevena. Ako uđe u zamak, zaspaće ukoliko njegovo srce nije princezino. Možda jeste. Nije, reče princ. Ona koju volim je obična devojka. Prelepa, nežna i divna, pametna i umiljata. Ona koju voli sve osim malina. Malina? Zapita Nevena. Ružica ne voli maline. Ti si upoznao našu princezu. Princezu Ružicu? Da, ali i sam moraš odlučiti, reče treća vila. Ili ćeš je spasiti i biti srećan cijeli život, ili ćeš zaspati i probuditi se vekovima kasnije sa svojim ocem i svim stanovnicima ovog kraljevstva. Moj otac je tu, upita on. Spava, reče vila. Možda princ ne bi ni probao da to nije čuo. Duboko u srcu nije verovao da je njegova ljubav tu, ali je znao da je njegov otac tu. Njegov otac zaslužuje pomoć, ne samo zato što mu je otac, već zato što je on uvek podržavao svog sina, učio ga svemu, čuvao i pazio. Otac mu je bio jedina porodica koju je imao i princ je znao, čak i ako zaspi odmah na ulazu, probudit će se kada je njegov otac i vidjet će ga opet. Pre nego što princ uspe da priđe kapiji, Grdana se pojavi. Kada su dobre vile začarale Ružu, Grdana je znala da je njena magija ugrožena i da ukoliko Ruža nestane, svi će se probuditi, osim princeze, koja se nikada neće probuditi. I tako će se njena želja ostvariti, a sama Grdana će ostati najjača vila u kraljevstvu. Ako izgubi, morat će da ode. Ona pogleda princa i nasmeja mu se. Ne možeš ti da se boriš protiv mene. Čim to reče, poče da raste, dok se njeno lice ne pretvori u lice zmaja. Ona dobi krila i dugačak rep i polete iznad princa, ali nije smela da pređe zidine zamka, jer bi kao i svi ostali zaspala. Ona zareža i zeleni plamen poleti iz njenih usta i poče da uništava Ružino drvo. Dobre vile svu svoju magiju sakupiše i probaše da izleče Ružu, da je ojačaju. Ona je veliki zmaj, reče Slađana princu. Ne možeš je ni dohvatiti, a još manje pobediti mačem. Magijom moraš da pobediš magiju. Tvoje najveće oružje je ljubav. Probudi princezu i Grdana će zauvek nestati. On čim to ču, baci svoj oklop i mač i potrča ka kapiji zamka. U trenu, kada je došao jako blizu Ruži, sve vile su ga gledale i iščekivale rezultat. Grdana je već počela da se smeje, misleći da će ga tranje Ruže izgrebati. Ali nije se to dogodilo. Ruža se pomeri i princ samo protrča kroz kapiju. Nije zaspao. Nikada se nije osjećao tako odmorno i brzo. Trčao je koliko su ga noge nosile i nakon par minuta utrčao u prostoriju u kojoj su sedeći spavali kralj i kraljica i u kojoj je ležala princeza Ružica. Čim je ugleda princ uspori. To je bila devojka iz šume, u novom modelu, sa istim plaštom spakovanim na stolici pored nje, ali i sa zlatnom krunom na glavi. Poljubac prave ljubavi će je probuditi, seti se on. Priđe i nježno uze njenu belu ruku i poljubi je. U istom trenu zmaj poče da bolno jauče i sva zelena svetlost koja je bojila tamno nebo nesta, a svi oko njih počeše da se bude. Filipe,
reče kralj, ti si nas spasio. Želeo bih da pitam za vašu dozvolu da se oženim vašom ćerkom. On reče kada se princeza Ružica uspravi i shvatio da je stranac koga je u šumi upoznala bio princ Filip. Kada se princeza nasmeja, kralj i kraljica to videše i klimnuše glavama. Imate naš blagoslov, rekoše. Tako se završila priča o 19 dugih godina straha od trnja i ruža. I od toga dana ruže su počele opet da rastu u kraljevstvu. A priča o princu Filipu i princezi Ružici je tek počela i one su živjeli srećni do kraja života.